Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrošli u još jedan klip. Danas ljudi moji, igram The Hunter Call of the Wild posle jedno 100 godina. Pa s vas mi je tražilo da cepam The Hunter Call of the Wild, tako da sam odlučio da ga upalim i da vidim šta bi mogao da cepam u lovu. Znači, igramo stari dobri Hunter Call of the Wild, nije Way of the Hunter, tako da ajde malo da se prisjetimo kako ova igrica izgleda i da li valja. Ne zaboravite da ostavite like na ovaj video, opalite to crveno dugme, subscribe i naravno uključite notifikacije kako biste dobivali same notifikacije kada izlazi sljedeći video. I također možete da kupite moj merch sa prvim linkom koji se nalazi dolje u deskripciji. Ja da ne dužim puno, idemo mi ljudi moji na video. I evo nas ljudi u starom, dobrom The Hunter Call of the Wild. Nalazimo se na mojoj omiljenoj mapi Vurhonga Savana i tu je naša mrvica. Gde si mrvice, gde si familiju? Stani bre, ej, stani, vidi ga. Stani bre da te pomazim. Beše, moram da ga dozovem da dođe. Sit, sedi, sedi, tako. Brate, koliko ovo lepa igrica. Koliko ovo lepa igrica. Gle šta su ovo sad novo dodali. Mrva, gde si mrvice moja mala? Dosta dugo nisam igrao ovu igru. Pa čekaj, je li kada prođem... Jel to onako se spusti? Da. Ima ova igrica i dalje, vrate, pre dobru grafiku i sve. Opa, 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 opa. Dobar dan. Tu su negde ljudi, tu su negde, čujem ih, tu negde trčkaraju. Evo ga. Opa, opa. Čujem i lavove. Spasi me mrvo. Da me ne rokne lav, bato. Mnogo je lakše naći životinje u ovoj igrici nego u Way of the Hunter. Čekaj bre, sad ja to kažem i ne znam. Aha, evo. Da, definitivno je daleko lakše igrati ovu igricu. Da vidimo šta smo ulovili kao prvi ulov. Gold trofej. Promenili su malo i model koliko ja vidim životinje. Gledajte kako ovo detaljno sada izgleda. Da, definitivno je promenjeno. Gold trofej, malte ne skoro diamond. Jako lepo. Okej. Ajde i vamo vidimo neke životinje. Blue Wilder Beast je tamo jako daleko. Ajde da provamo da ga pogodimo. Na 300 metara da stajemo. I bam. Pogođen. I pada. Samo ne znam da li je... 300 Cunning Magnum, prejaka puška za Wilder Beasta. Mislim da smo to trebali sa M1 Garandom, ako se ne varam. Nisam tačno siguran. Je li vamo imamo neke životinje? Brate, koliko ovo sumira. Sušu ti podljubim. Ajmo da vidimo šta smo tamo lovili. Op. Ajmo da probamo sa M1 Garandom. Mislim da je ovo preslaba puška. Ali kako je lepo ona je. Da, mislim da smo ipak trebali sa 300 Cunning Magnum. Ili su oni to promijenili, nisam tačno siguran. Kako lepo izgleda ova puška i ove animacije. Stvarno pre dobro. Da, znači pre jaka je puška. Oni su nešto izmenjali ovo, gledajte kako izgledaju modeli. Daleko bolje ovo izgleda. Malo mi je ovo čudno, iskreno. Nisam dugo igrao igricu, vidim da je došlo dosta novih update-ova. Da su dosta izmenili neke stvari. Alo, brate, kako ovo dobro izgleda je. Ajde da vidimo ovog vamo što smo lovili. Mislim da je ovo sada puška koja je napravljena baš za njih dom. Mislim taj kalibar i to sve. Evo, našli smo je ja i mrvica. Gdje si mrvice? Okej, ovo je gold trofej i gold boja. Apsolutno brutalno izgleda ovaj komad. Nemam riječi. Tako da ovo ćemo definitivno da taksidermizamo ili da prepariramo. Pogodili smo ga u pluća pa u meso, ali svakako pada. Jel tako mrvice moja? Dođi malo. Dođi vamo. Dođi mrvice. Bilo bi fora da su ubacili samo još neke animacije i tako to. Ali dobro, šta da se radi. Ajmo da odemo tipa, šta ja znam, možda negde ovde. Tamo nismo nikad išli. Pa da vidimo da ćemo naći neke životinje. Ovde je dosta otvoren teren. Opa. Aha, ima ih podosta ovde. Ajde da provamo da ga roknemo. Mislim da sam ga dobro opičio. Ali čujem i neke lavove ovde. Znači, tačno ovde čujem lava. Ajde da provamo lava da roknemo. Jel sećate ljudi kad smo lava sa pištoljem ubili? Ono je bilo zanimljivo. Mislim da ga vidim tamo. Da, eno ga. Brate, ovaj pada. Pada. Ajde, lave, ustani, zapni, kreni. Neće ovaj više da zapne ni da krene, brate. Ovo je pandrkno. Lepo smo ga vidjeli, brate, odavde. Baš se onako vidjela, da kažemo, ta boja naranđasta. Od lava, jel tako, mrvo, pomilio. Trebali bi da ubace nove
sad što su rekli da će ubaciti, jer izgleda da još nisu ništa ubacili. To je malo iskreno shit. Ali dobro, šta se radi? Lav je roknut. Idemo da vidimo šta je. Mislim da je bio petica medium. To bi trebalo da bude gold, ako se ne varam. Ali sad ćemo da vidimo. Da, jako lepo izgleda. Ne, ovo je silver komad. Da, znači 41. Malo je falilo do golda. Definitivno jako drugačije izgledaju sami modeli. Izgleda mnogo, mnogo, mnogo detaljnije. Jako lepo. Petica medium. Lav je roknut. Idemo sada da pokupimo ovo vamo što smo ulovili, ako se ne vjerujem, trebalo bi da bude ovamo. Da, evo, našao sam krv tu. Jednostavno, a, evo ga ovdje. Okej, okay. Ovo je neki malo jako lepo životinje izgledaju. Da, znači, dosta je lakše igrati ovu igricu, kao što vidite, znači, već sam ono ulovio sve i svašta. Jednostavno, lakše vidite životinje, pogotovo zašto je ovo savana i lako se vide životinje iz daleka i onda, jednostavno, lakše i pucanje, sve je lakše. Tiče grafike, a ne znam šta bih rekao, onako, vidi se da Wild Hunter ima malo kvalitetniju grafiku, malo novi engine. Ali opet ovo je sasvim dobra grafika i dalje. Pogotovo zato što imate pse. Tako da tu su negdje igrice. Moram priznati da je i Call of the Wild isto dosta dobro urađena igra. Daleko od toga da nije. Ajmo mi da se uputimo tamo gdje smo već krenuli. Zapravo to jezero se nalazi ovdje ispred nas. Mislim, piše je to kao neka bara nego jezero, ali ajde dobro. Uglavnom, kao što vidite, nema nekih živuljki ovdje baš. Nisam ništa pretarano video. Čekaj, na kome mi se nalazi... O, imamo i ovu puškicu. Za šta god ovo bilo, nemam pojma, brate, sve sam zaboravio. A evo nam ga i sami dvogled. Ajmo da vidimo. Aha, ovo su od Hemsboka ili ti Onyxa, Oryxa, kako se i zove, nemam pojma. A da, ne, antilope, jel? Ajde, idemo da vidimo. Ne znam kako beše da vidim šta sve imamo u inventoru. Aha, znači, zar za 15... aha, ovo je long rifle. Dobro, gledajte, i ovo su izmenili totalno. Šta? What the f*** je ovo, brate? Imamo Solokin defense line. To nam je za one malo manje, one, bilmeze. Su oni tu i vodu promijenili? Da, gledajte kako voda izgleda. Da, brate, definitivno su oni to promijenili, ljudi moji. Da. Popao sam se, ljudi, na ovu kao neku planinu. Mislim, planinu, neku uzbrdicu. Da i noću uspjeti da nađe neke živuljke, mada trenutačno ne vidim apsolutno ništa ovdje. Vidite gdje je to jezero. Jako lepo izgleda jezero i to sve, ali nismo našli niti jednu životinju ovdje. Ali, brate, odavde se vidi bukvalno cijela mapa, druže. Gledajte šta je ovo je. Mogli bismo da se prebacimo do ovamo. To jest da do tamo idemo. A, tamo ume da bude onih gnuova. Ma da ume i ovdje da bude onih bivola i tako tih raznih čuda. Ne znam koliko je sada sati u igrici. 12. Tačno, znači podne. Vjerojatno životinje spavaju jer je sada ono skroz vrelo. A ja bi odmah zidam da ih lovim ono. Po najvećoj vrućinčini. A našli sam neke tragove od Springboka. To je ona zela, ako se ne varam. I njih lovimo sa... Solokinom. Tako da sad ćemo imamo gdje ćemo da najdemo na njih tačno. Aha, aha, ovo je iza nas. Gdje si, gazelice? Aha, evo je. Nema je. Ošla gazelica, nije rekla zbogom. Reload animacija je predobra. Ajmo da vidimo. Da li je ovo prejaka puška za njih? Ja nemam pojma iskreno. Ne, nije. Gold trofej. Jako lep trofejko. Oba pluća smo roknuli. Vi vidite vi... ovu lepotu. Kakav lep komad, ljudi moji. Prelepo. Prelepo. To ćemo da prepariramo. Opa. I vamo imamo neku živu. Opa. Do dve. Samo što su mi malo... da kažemo... Ju, ljudi. Ovo je neki poseban komad. Ovo nije običan komad. Ajmo tamo. Eno vamo i šakale. Op. Sad ne znam koga sam roknuo, koga nisam. Znam da sam par stvari pobio tamo. Sad ćemo da vidimo. Ali pogledajte vi ovu reload animaciju. Šta je ovako nešto se smrčilo? A, zašto je sunce ispod oblaka? Smrkilo. Brate, ono, prsu sam. Ajde, mrvice, idemo da vidimo šta smo to roknuli. Šta smo to capili. Mislim da je ovo melanistik, ako se ne varam. Komad. Sad ćemo da vidimo. Uuu, kako ovo izgleda. What the fuck, man. Ovo prepariramo 100% black brown. Ovo još nisam vidio u igrici. Ovo još nisam vidio u igrici. Ovo je neki totalno neki čudan komad. Evo još jedan gold komad. Brate, kako lepo izgledaju životinje. Ne znam šta su napravili. Znači, totalno drugačije mi izgledaju životinje, brz. Neki žešći update ovdje bio. Još jedan gold komad. Brate, kako ja satirem u ovoj igrici. To je nevjerovatno. Ajmo da probamo da roknemo i ovog šakala. Eno i vamo skakuću tamo gazelici. Oh, ovo je još jedna. Crna. Možda tu i nije toliko retko. Da. Gle šta ga ih je sušu ti poljubim. A šta ti blejiš vamo? Vidio. E pa više neš blejati.
Ostavila te familija. Ajde vidimo šta je. Još jedan gol komad. Nikako neki diamond da padne. Doduše ovo je bilo jako blizu diamonda. Ali nažalost nije diamond. Opa, ajmo šakala da roknemo ljudi. Imamo ovu pucu sada za njih. Evo vidimo ih tamo. Mislim da je ovo preslaba puca za njih, ali ajde. Ne znam iskreno šta se tačno koristi za njih. Ali da, mislim da je ovo preslabo. Definitivno. Daj da ih mi okončamo sa laganim solokinom. Dođi vamo. Bog te mazo, nije pao ni od solokina, a ne od long rifle-a, čajeć. I evo ga, još vamo jedan osto, ali ne mogu da ga dovatim. Dobro, idemo da pokupimo ove životinje što smo roknuli. Evo ga, long rifle, znači... Ne, ovog smo sa solokina. Sa solokinom. Ali totalno mi drugačije životinje izgledaju sada. Znači, uopšte ono nije ko pre. Ovog smo isto sa solokinom. Gle kako se raspršteo, brate. A gdje ovaj što smo ga sa long rifle-om roknuli? To je ovdje, a da, evo ga ovdje. Da, ne znam, ne znam. Piše kao da smo ga jednom pogodili. Gdje jednom, brato, pogodili smo ga jedno 16 puta, brate. Ali dobro, ajde, ne veze. Roknuli smo i šakale, što je ono tamo? Ništa, žbun. Ide u mrvo da nađemo nekog bivola. Aha, ili će oni nas da nađu? Evo ga, ljudi, zecovi jedan. Brate, naš kad ću da ga pogodim? Nikad, brate. Vidi ga, smradina mala. Ima da te roknem. Jesam ga roknuo? Mislim da jesam. Ubijem ti sepet malu. Daći, Silverinjo. Jesam ga jedva pogodio, čovječ. Jedva, znači. Ba dobro, bio je daleko. Teško je pustati sa long rifle-om. To baš moraš iz blizine. Jer to mali metak, znaš. Ajmo da se uputimo vamo i da vidimo da li ćemo, naći nekog bivola. Ljudi, popasa se ovdje, da ćemo vidimo da li ima kakvih bivolčića ovdje. Uglavnom ih bude dosta ovako ovdje i u ovom vamo predelu. Ali trenutačno ne vidim nikoga, dosta mi je distorzirano ovo sočivo u dvogledu zbog vrućine. Ali da, idemo da spustimo tamo i idemo da vidimo da li ćemo naći nešto. Opa, games bok. Evo ga. Izgleda je jadničak bio sam, Silverinjo. Još nisam ljudi naleteo ni na kakvog bivola, znači, apsolutno nijedan komad nisam našao. A ovdje, ako se ne varam, ovdje negdje sam ulovio diamond bivola. Ajde, jedino nam preostaje da odemo ovako ovdje u ovom dijelu. Tu uvijek, znači, uvijek ima bivola, apsolutno uvijek, tako da idemo tamo da se upustimo i to sa našom kingerom. Evo ljudi, nisam našao bivola, ali sam opet našao ovog crnog, kog ne mogu da pogodim. Ovo me jako je zeznuto, pošto su dosta daleko. Ok, mislim da njih dvoje padaju. Evo, našao sam jednu i tu je zec. Htio da mi poje antilopu i neš, djubrazorde. Neš. Nisam uspio da nađem onu crnu, nemam pojma gdje je. Ovo je bronza. Zašto nismo pogodili vitalan organ. To mi se čini kao da sam vidio bivola, nisam tačno siguran. Šta ćemo ima? Vana crna je vjerojatno tamo negdje u žbunje otišla. U, ovo je gol trofejčić. Idi bre mrvo, plašiš me bre stalno. Ali nikako dajmo neki da padne bre. Ala. Još ih ima ovdje brate, mene neko zebava. Šta ga ih je ljudi ovdje bre, šta je ovo čovječe? Ima ih mali milion, znači mali milion ovih gazelica brate. Još jedan gold trofej. Hoće li da padne taj diamond bem u sepet bre? Koliko više ovih gold trofeja brate? Mali milion. Iće tebi maa. A, oni su pogodili vitalan organ, zašto mi bilo onako loše okrenuto. Ta je to se vikalo, mrrr. Da je mrrr. Nemam pojma, idemo mi ljudi moji po našeg bivola. Nisam našao bivola, ali sam našao nešto drugo. A to su divlje svinjice. Ajde, padni, brate mili. Evo ljudi, pala je, bila je bronza. Zašto je nismo ni lepo pogodili, znači bili silver. E, ovdje familija moja, ovdje uvijek bude bivola, uvijek bude, znači, milion bivola i milion onih svinja. Ovdje moramo da nađemo nešto, to je definitivno. Sad, da li će biti diamond, čisto sumnjam, ali da, kao što vidite, tragovi i bivola. Kao što sam rekao, uvijek ovdje ćete naći nešto. Evo, našli smo govnu, ali kaže old. Ne bih ja baš rekao da je old. Jel ovo old igro? Jel ovo old? Dobre mrvo, dobre mrvo. A! Mrvo bre, ne ovo me plašiš. Jedan lagani gold trofejčić, gledajte ga kaki je cakan. 800 kila, very hard. Ali ništa, još uvijek od diamonda. Koliko koraka ovdje ima brate, to je stragovar, znači havarija. Šta da kaže, very old. A i ona je bilo very old, pa eto, došao na mene, bak te mazu. Znači otišli su u ovom vamo pravcu, ili vamo, what the fuck. Eno ih.
Eno ih. Uuu, šta ga ih je, bato moj. Dođite da vam čika Đura da bonicu. Ovo bi čak mogao biti diamond trofej, ljudi. Ne, bio je gold, ali smo ga pogodili više puta. Da, izgleda da onaj 300 carrying magnum baš i nešto... Brate, mili, usro sam se. Ovo je silver. Promenili su modele svakoj životinje, koliko ja vidim. Definitivno, da. Dosta su detaljnije sada životinje. Gold trofej. Prelepi crveni gold trofej. Ali da, ne mogu da nađem gdje su sada ovi otišli. Ko zna kuda su oni otišli. Nažalost, ljudi, nismo lovili niti jednog dajmonda, ali smo se zato bato nalovili ovih goldova. I to jako lepih komada. Dođi vamo, mrvice, dođi vamo, mrvice. Gdje si, ljubavi? Sedi. Pa ko je? Ko je moja lepota? Ko? Pa ti si nego kako. Ljudi moji, mislim da bi to bilo to što se tiče ovoga videa. Dole mi u komentarima pišite kako vam se sviđa Call of Duty, da li želite još ovoga da snimam. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!